bilo je izazovno prvo baviti se samom temom zemljane arhitekture zato što se niko time nije bavio, a naravno biti žensko sa manje od 30 godina u ovoj struci bio je dodatni problem, tako da me niko nije ozbiljno shvatao, pogotovo ne majstori na gradilištu, tako da je bilo potrebno da prođe evo skoro decenija, da negde dobijem potvrdu i da znaju. Kod nas još uvek taj trend, da kažemo, ovo ekološki gradnje prirodnim materijalima, zemljom pogotovo, nije uzeo toliko maha. U svetu, u Evropi se sve više koristi zemlja kao materijal čak i u urbanim sredinama gde se grade ozbiljne javne građevine od zemlje.